Ako ja treba da ostanem ovde i da radim za porodicu koja meni ne veruje, neću. Ja ću da se spakujem i lepo da odem. A tolike poslove sam odbila zbog ovoga ovde. Ma svi ti verujemo. Ja ti verujem, Eleno. Pa ko je sa mnom bio kad je goca bila oteta? Ženska glava, ti si trudna i udaješ se. Pa? Kakve to veze ima s tobom? Pa možda je dete moje. Tvoje? Pa ti si poludo. Pa šta ako jes moje stvarno? Slušaj me, dobro spasom. Ja se udajem za Bojana i ovo dete je njegovo. Razumeš? Ja znam dobro kad sam zatrudnala. Razumem, ali ipak smo mi... Ostavi to. Tereza, poznaj Biljanu, to je devojčica o kojoj smo pričali. Tako mi je drago što te konačno upoznajem. Super ćemo se družiti, obećavam. Sredit ćemo, nego ova poruka, je li ima vesti od Pavla, je se javio? Javio se, čak smo pričali malo, je li tako? Jesmo, da. I ubedili smo ga da dođe, da se upozna s tobom. I pristao je. Mislim, jedva, ali smo ga ubedili. Čekaj, je li moguće da joj, Bože, hvala ti? Kad dolazi? Sutra će stvar upoznati svoga Pavla, svog sina. Sutra. Čekaj, daj mi Jovanka, ja ću ti to brže podati. Kada ti dodirnem lice, ja znam kako izgledaš. I to zapamtim. Vi ste slepi od rođenja, ili... Ne, dogodila se nesreća. Slušaj. Ozbiljno ti kažem, ej. Opa! Vi da se potucate po hodnicima, a onda Drina da čisti za vam. Baš lepo. Ja li vas dvoje? Šta muljate? Imaću odličan PR. Svi će da znaju za Goca Stajla. Čekaj, Goco, pitam te, jel si našla radnika za ovo da pere kose, da čupa dlake i to sve? Nisam. Ali ja to sigurno neću da radim. Šta je bilo, ljubi? Šta je sad? Nemoj da se praviš da ne znaš šta mi je Elena tražila. Ne znam, mare mi. Kad sam probala venčanicu, pričala mi o predbračnom ugovoru. Molim. Skočiti. Te popije. Šta god da iskoči, on je tvoj sin, kaki je taki, ti jasno. Bolje je da bude s tobom nego da bude sam ili sa njim. Šta bi ja bez tebe dao? Pa žive. Mogli bi da vidimo bebu, a? Hoćemo da uradimo jedan ultrazvuk ove nedelje. Jesi dobro? Jesam, Bojane, samo ne znam zašto toliko insistiraš na tom ultrazvuku. Pa, samo da vidimo naše dete kako napreduje, Anđele. Pa, dobro, stalo mi meni da vidimo naše dete kako napreduje, Bojane, ali ti praviš uvek neku pompu oko toga. Ne stajaš? Šta? Ti si se malo uplašila. A to je normalno. Prošlo je 2 meseca, ja samo mislim da treba da proveri. Ništa više. Ne radi se o tome ko je poručio, niti se radi o tome ko je na toj slici. Radi se o tome da mi moramo da odbranimo našu veru. A kako ćemo? Pomaže Bog. Bog ti pomog. Tako što ćemo da osnujemo organizaciju. PZTV. Život priča svoje priče, ja pevam ih. Kažu da mnoge liče na jeftin stih, ali ima priča jedna što samo moja je. A kažu, život ume svašta kriti, nikad ne znaš ko će biti onaj koji će te voleti. I kad misliš da će sreća s nekim drugim biti veća, ne zaboravi.
sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Kolo sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Moja ljubav. Ja ne znam šta je mene život učio, kad volet nisam sveo, a voleo, kad nisam tebe dušo, ja sačuvao. Čuj, da li bi ti pomogla? Bože, Maro, ko da ne znaš da nema toga šta ja za tebe ne bi učinila. Hoćeš da radiš kod mojeg oca u salonu? Alo, tebi pričam. Ja ne znam šta da ti kaže. Slušaj, Danu. Ja koliko znam, ti si prizirka. A znam i svoju gocu. Prema tome, meni tamo treba neko ko će da prati šta se radi. Ošto špioniram za tebe. Polude, žene, hoću da budeš šef. Šef? Kako ja da budem šef? Kako, kako? Alo, ženo, nudim ti posao. Nudim ti ono o čemu si cijel život maštala, ej! Znam ti ja, Maro. Zaređala sam ti ja, ajde bre, ja posljednjih godina šišam po selu pijance i babe. I uglavnom više šijem nego što šišam. Kako ja šef mogu da budem? Šta pričaš, bre? Ti si jaka žena, ko kamen. Znam šta si sve prošla, vidi koliko vidim, još stojiš. A ti stvarno misliš da ja to mogu? Oh, Bože, pa pogled mene. Pa ja do juče nisam znala da postoji druga pomada osim Pavlovićeva. Sad tri mažem na lice svaki dan. Mislim, mrzim ja to, ali šta da radim? Pa valjda i ti možeš da se uhvatiš u koštac sa kosom, pa to si završila, ženo. Maro. Pa jebem ti, hvala ti, bre, ma, hvala ajde, ti. Boga, vidi je. O, Bože, ne tupi, hvala, hvala. Šta pričaš, nego me sad slušaj dobro. Prvo da mi nađeš masera, onda da mi nađeš ove što sređuju nokte, redom, sve onako, znaš ti u ostalo. Ej, pa čekaj, sad sam se setila. Znaš onu moju malu rođaku što je dolazila ovde, onaj vrtigu, ona stivlja nađa, sva? Jeste, Nađa, ej. Što se pela na krušku, jest, pa pala, pa je prebijali. Dobro. Zove mene njena majka pre 2-3 meseca i kaže, ne zna šta će s njom, dete, nema posao, krenula pogrešnim putem, a završila kozmetičku školu. Pa sam mislila možda... Ako se ti slažeš, da ja nju pozovem, da je nekako kontaktiram sada, a? Mi ti mala, počela i da zapošljava. Ko Boža, Bože me oprosti. Aj, živjeli. Aj, čekaj, ja nemam, stani. Bože, što šikaš, stano. Pa kako da ne šikam, vidi kako uzbudljivo. Živjeli. Op, evo ga, bacite na hodnik, sad ćemo. Kroz život ljudi najčešće pamte određene trenutke, događaje ili traume. Daju im poseban mitski značaj, plašeći se da će njihovim gubitkom izgubiti deo sebe. Ipak ljudi se menjaju i to kako smo zapamtili ne mora da znači da su ostali takvi. Alo, Nađa, tetka je. Baš zato ako Nađa dođe u naše malo selo, doneće sa sobom ono što niko ne očekuje. Šta je to PZTV? Pokret za tradicionalne vrednosti. Šta će nam to? Sti slepa, Galina. Pogledaj malo tamo. Mnogo mučiš sebe, Fić. Mnogo. A ništa loše nisi uradio, veruj. A mislim, nisam imao lošu nameru. Ali nisam smeo da zovem Terezu dok ne razgovaram s Andrijem. Ma, Sido, on je mlad. On drugačije misli i priča, a mi smo, To govori za sebe. Mi moramo od našeg sela da napravimo
ono što je nekad bilo. Se sećate vi to? E, tu si u pravu, jes? Sećam se, sve je bilo onako, kako kažu, otac i majka. Tako. A bilo, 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 bilo i mirnije, sigurnije. E, pa o tome vam i pričam. E, danas ljudi nemaju kome da se obrate, kome da se požale. Svi muljaju, ne zna se ko pije, niko plaća. A mi ćemo sve to da popravimo. E, hoćemo. Hoćemo, hoćemo. To si u pravu. Spaso, da. Daj povince da nazdravim. Ne znam. Tek sam počela da se razračunavam s tom pijačarkom. Hvala. Pa se služite. Hvala, hvala. Te. Baš mi je drago što sam upoznala Biljanu. Čini se kao dobro dete. Jeste. Samo ozbiljno je bolest, ima specifični oblik glaukoma. A reci mi iskreno, misliš da može da se izleči? Ja moramo o tome za večerom ili... Da, objasni mi. Ako misliš da je pomognem, onda moram da znam šta je. Pazi. Ona je bolest dobila jako rano, ona nije lečena. Eno sad je na najnovija laserska operacija, ali je preskupa. Jadno dete, tako je mlada. Mislimo da uradimo sve što je do nas, ali nismo sve mogući. E, ali Filip hoće da joj pomogne. Mislim, rekao mi da ima neke veze. Ja ne znam šta je sa vama, ljudi. Pa nije ovo srednji vek. Pa ona ima pravo da odluči sama šta će da radi i kako će. I ne samo ona, nego svaka žena. Evo, pogledaj ko ti to kaže. Ej, veručite. Izvini, brate. Brate, izvini, ona me naterala, nisam hteo, ne krivo. Spaso. Nisam, evo. Šta pričaš to, ej? Otkud vi u moj sobi? Ajde, ajde. Sve okej, sve okej. Pričao si u snu da te neka nešto naterala. Ajde, na spavanje, mi ćemo da zatvorimo mesto. Ajde. Ja sam samo to rekao. Ma da. Čekaj. Pa meni se čini da nam se naš Spasa zaljubio malo, a? A krije, je li Spas? Pa sve je to okej, samo pazi gde spavaš, znaš, da nekome ne otkriješ tu tvoju veliku tajnu. Ajde, idem da. Ajde, polako. A dobar je naš Spas. Ponekad mi ga tako bude žao, onda mislim, bar ima tu sobicu i posao. A zato, prijatelju moj, ti imaš sve. I molim te, nemoj više da se brineš oko Terezije i Andrije, kad te molim. Dobro, ali sam sve jedno kriv. Mislim, šta god ti meni sada kažeš, ja sam kriv. Andrije je moj šef i ja sam morao da ga pozovem, ne mogu ja da odlučujem umesto njega. Samo ne bih voleo da sam Terezi napravio nekakav problem, jer to ne bi bilo u redu. Pa ja sam tek sad shvatio. Ti stvarno voliš moju sestru. Kako misliš, volim Terezu? Želimo svi da je pomognemo, ne samo Filip. Ja sam prvi rekao da dolazi u ambulantu, da stavljamo kapi, da ne bi kupovali jer su preskupe. A što si sad ljud? Nisam ljud, nego... Ma to ti tako uvek. Ljudi koji pomažu, one trube na sav glas o tome, ne bivaju ni pohvaljeni nikad za razliku od... Ali nema veze sa njima. Ej, baš me briga što drugi misle. Ja znam koliko ti brineš za svoje pacijente. Evo? A stvarno to misliš? Da bi te lagala. Dobro. E, dođi vam malo. Ko se za tebe pobrine, a? Pa mislim kao prijatelj. Tu si za nju, pomažeš joj. A njoj treba prijatelj kao što sam ja. A i meni treba prijateljica kao što je ona. Ja se samo nadam da to nikom ne smeta. Slušaj me sad dobro, Fića. Tvoje prijateljstvo sa mojom sestrom je lepo. I ako mene pitaš, veoma korisno za nju. I to nema nikakve veze sa tim što ti je Andrije šef. Jesi me sad razumeo? E, tako.
Ajde, živa. Živi. Nema ništa lepše za babu nego da dočeka da joj unuk zatvara kafanu. Gospođa Persida, ja bih to ipak ovako rekao. Ništa lepše nego kad su baba i unuk zajedno u kafanu. Da, samo što nisam tražila teološko tumačenje. A i da sam tražila, ko zna šta bi dobila. Dobro, molim te, prestani. Bilo kako bilo. Dara, Kalina i ja ćemo vam uskoro saopštiti jednu veliku vest ovde, u mesnoj zajednici. Koju vest? E, pa mi smo vam... Stani! Vidjet ćete. Samo se nadam da ćete biti tu. Posebno vi, veroučitelju. Idemo, žene! Kasno je. Idemo. Pred nama su veliki dani za istoriju našeg sela. Laku noć. Laku noć. Što li su sad smislili? Ne bih da te plašim, ali dobro poznajem moju babu. Ko zna šta je ta smislila sada da ti zagorča život? Ko kupuje sve ovo? Šta je ovo? Bože. E, zdravo. Zdravo. Ti si još uvijek tu? Da. Čekam Maru da završimo s ovim poslovima. Lepo. Kako je bilo na trčanju? Pa trčao sam. Reko, trči Bojane, izbacit ćeš. Ali ne vredi. A šta da izbaciš? Da li si ti, Elena, razgovarala sa Jelisavetom o predbračnom ugovoru? Jesam, to je sastavni deo mog posla, Bojane. Dobro, a šta si ti, advokat? Ne sviđa mi se tvoj ton. Ni meni se ne sviđa. Ne sviđa mi se to što stalno guraš nos tamo da ti nije mesto. Koliko sam ti puta rekao da je moj privatan život moja stvar? Bojane, to je moja obaveza. Moram da vam pomognem. Idi. Svi mi imamo obaveze, znaš. Imamo i prava. Tako ja imam pravo tebi da dam otkaz. Ti si još uvek tu. A ja ovde robujem godinama. Još da mi date duše ko spasi, pa mogu 24 sata, ali klimam glavom za minimalac. Šta ti radiš? Ja sam zakazala pregled kod ginekologa. E, kad ideš za Beograd, ajde... Ma kakav bre Beograd? O čemu pričaš ti? Ne idem u Beograd. Zakazala sam ovde kod onog našeg ginekologa, onog ludaka što dolazi jednom mesečno. Ovde kod nas? Ma da, dao mi Filip njegov broj, pa sam ga zvala i zakazala za sutra. A Bojan ti ide na put. Pa bravo, genija, šta misliš zašto sam ga zvala sutra? Zato što on neće moći da vidi kolika je beba. Evo, slušaj, ako se nešto sazna, ja ću da se pravim blesava. Pa tako i treba. Šta ti je, Vanja? Nije mi ništa, umorna sam. Ja ovde radim za platu dok tebe izdržavaju tata i dečko. Baš lepo razgovaraš sa drugaricom koja je trudna. Svaka ti čast. Uopšte nije stvar što si ti trudna, nego što ne znamo ko je otac, ali ponavljam se. A, pa evo, nebo nam je dalo odgovor. Laku noć. Šta je? Šta gledaš u mene? Ali ovo me čuješ? Jesi ti meni ni majka ni sestra da ti položim račun? Dobro, ajde, izvini. Vanja me nešto iznervirala. Šta se duriš? Ne durim se, samo neću da pričam s tobom. Jel ti to meni pretiš otkazom? Ne. Samo ti kažem šta može da se desi ako nastaviš da kršiš dogovor. Vidi, Bojane. Svi vi, pogotovo Mara, ste mene zaposlili da vam pomognem. I nisam sve ja nametala da radim ove financije, već me Mara zamolila. Dobro. I kakve se to veze ima s mojim brakom? Oh, veruj mi da ima. Veruj mi. Bila sam svedok toliko bolnih raskida svojih klijenata. I uglavnom su problem pare. Govorimo o Jelisaveti Tanasijeviću. Dobro. To je majka mog deteta. To je moja verenica. Možda zamisliš samo kako to izgleda uopšte? Mogu.
To izgleda kao da joj ne veruješ, ali uopšte nije u tome stvar. U čemu je stvar? Na početku je sve divno, bajno i sjajno. Volite se, cenite se, rađate decu. E onda kada nastanu pravi problemi, onda se sve zaboravi i svi gledaju šta će da dobiju. Ja nju volim. I sve te rizike o kojima ti pričaš, ja ću to sve na sebe da preuzmem. Jel može tako? Izvini, molim te. Moram da se javim. Hoću da ti kažem samo još jednu stvar. Ja lično nemam ništa protiv Elisave. Ali ozbiljno razmisli o tome šta bi ona uradila da je na tvojom mestu. I da li te uopšte voli kao i ti nju? Ponekad mislimo da imamo moć zato što smo nekoga platili da uradi nešto za nas. Zahtevamo razne stvari, sigurni da smo bezbedni. Jer smo mi ti koji izgovaramo tu magičnu reč, otkaz. Ne podcenjuj ljude oko sebe, Bojane. Danas se moć ne meri time koliko imaš novca, nego koliko imaš informacija. Ali ti ćeš to, nažalost, naučiti na teži način. Jesi ti stvarno ljut na mene zbog onog što se dogodilo? A ti si se razurio na mene ko neka devojčica, priznaj. Slušaj me dobro, Spaso. Ja se udajem za Bojana i ovo dete je njegovo. Razumeš? Ja znam dobro kad sam zatrudnala. Razumem, ali ipak smo mi... Ostavi to. Ovo dete je Bojanovo. A ti nemoj da mi praviš probleme. Ti si bio i ostao samo zaborav. Ja tebe sanjam. Pričam ko lud, neću to, razumeš? A šta pričaš? Kako me sanjaš? E, ako me ne pustiš na miru, sve ću da kažem Ljubi. Samo se ti smije, ja ću da kažem i Ljubi i Bojan. Pa ti stvarno misliš da ću da ti poverujem? Pa verujem, nemoj da veruješ, ali tako ti je to. Ako me ne pustiš na miru, ja ću sve da ispričam. Alo, majmune, kome pretiš ti? Jeli, kome pretiš ti? Jel, što vičeš? Opet se svađate, jel? Izvini, Jeleno, što si ovoliko čekala, ali šta da ti kažem? Nema problema, sigurno ste imali puno posla. Ma, išla kod Ane da je molim da radi kod mojeg oca. Imam poverenje u nju. To je lepo. Ali imate poverenje u mene? A vidi nje, ko da sam ja neka aspida. Da ti kažem nešto, razmišljam ovih dana, čini mi se da mi je ovaj novac samo muku doneo. Ma ne, vi samo, Maro, niste navikli da živite sa njim. E, zato sam danas morala da reagujem na Dušana i njegove zahteve za fudbalski klub. Jako si, valako. Moj otac i Gordana, to ista fela. Oni troše ko da su zaradili. Maro, ja samo hoću da imate kontrolu nad novcem. Ako ih oni budu stihijski trošili, nestaće. Istopiće se i nestaće. I ja ću to. Ja isto to hoću, da moji raketići imaju, da više niko ne doživi sudbinu ko ja. Da, razumem. Razumem. I ja ne osjećam, znam. Da ste jedna odgovorna žena. E, zato sam između ostalog pitala da li imate poverenje u mene. A ja šta da imam? Šta me to pitaš stalno? Dobro, u tom slučaju imam predlog za vas. Ja mogu da udvostručim ovaj novac koji sad imate. Ovo sad pa duplo? Tako je. Znam mnoge ljude koji se bave investicionim bankarstvom i znam da napravim novac. E pa, meni to i treba. Da mogu da ljudima pomognem, da moja deca imaju. Prema tome, samo radi. Odlično, to sam želela da čujem i da znate da se nećete pokajati. E, lepo. E, a sad valja leći, valja ustati, sutra je novi dan. E, da, nego, eto, samo da vam pokažem primjer kako tako novac odlazi bez plana. A gde je otišao? Pa prvo je otišao na keš, a onda je otišao na račun izvesnog Vladimira Belića. Tako da, Maro, moram da znam ko je taj čovek i zašto je dobio toliko pare. Pa znaš kako, Jeleno, ženo, ja nisam... Maro, kako... je li on razlog zašto tako misteriozno odlazite iz kuće?
Je li vas ucenjuje? Moram da znam. Ovo je poslednji put da si me ovako kasno izvukla iz kuće. Ja sam mislila da sam ti ja najbolja drugarica. Kakve to veze ima sad? Ima, zato što najbolje drugarice nisu zle jedna prema drugoj i ne podbadaju kao što ti mene podbadaš. Ti si mene podbadala u pansionu. I šta hoćeš da ti kažem kad si ponekad nesnosna? Pa bila bi ti nesnosna kad bi ti se dešavalo ovo što se meni dešava. A šta se desilo što se već nije desilo? Ludi Spasa je potpuno poludeo. On će da mi dođe glavi. Ti si mene zbog Spasi izvukla iz kreveta. Ne razumeš, Vanja sad je preterao, sad će sve da ode dođavola. Odavno je otišlo sve dođavola, je li savjet, ali ti nećeš da čuješ ni jedan jedini savjet. Razumeš, sad je stvarno preterao. I morat ću da izvučem svoju poslednju kartu. Ajde polako da mi kažeš šta se sve desilo. Ljudi Spasa mora da dobije otkaz. Mislim, ne moram da znam svaki detalj vašeg života. Ali ako ćemo da sarađujemo, ovakva iznenađenja da se dešavaju. A odakle tebi taj papir? Mislim, ja nisam ništa dobila. Ovo su izvodi po transakcijama. Dobijate to na mail. Se sećate da smo otvorili vašu poštu na internet? Da, da, da. Tako da, ko je taj čovjek? Čekaj, jel zna Bojan? Pa mislim da ne zna. On je samo uzeo račune od restorana i salona. A ja sam onda to ovo ištampala, pa sam spojila sa papirima koji su bili u fascikli na vašem stolu. E, dobro. Dobro je da ne zna i ne sme nikad da sazna. Obećavaš da ćeš ćutati. Obećam. Ali ako ću da ćutim, moram da znam o čemu se radi. Pa nećeš ti to razumeti. To je nekad na selu tako bilo. Tako se radilo i... Naravno. Ja sam vama sve ispričam. I sve znate u mom životu. I o mojoj sestri bliznakinji, a znate da koliko mi je to bolna tema. Preterala sam, jel da? Hoćete da odem? Ma neću da odeš, gde da odeš? Slušaj me sada. Ja ovu tajnu čuvam od svoje 16. godine. I retko ko zna za nju. Jesi ti sigurna da hoćeš da uđeš u ovo? Jer kad jednom uđeš, nema nazad. Smeštaš Spasi, otkazi si ti poludela. Ne razumeš, Vanja, pretio mi je. On je sposoban za to. Pa dobro, i da jest, on ne bi znao kako se to radi. Mislim da ste svi vi njega malo podcenili. Nije on takva cvećka. E, ti si prva njega zavela, a onda si ga iskoristila i onda si se još verila na njegove oči. Pa šta si očekivala? Jesi ti stvarno na njegovoj strani sad? Nisam, ja sam na tvojoj strani. Ali ako mu središ otkaz, šta misliš, šta će se desi? Pa ne znam, otići će u neko drugo selo i naći će posao, eto to. Neće ni jedno ni drugo. Ostaće ovde da ti se osveti. Ej, kao prvo njega Ljuba nema šanse da izbaci na ulicu. Kao drugo njega cijelo selo voli. I kao treći na kraju će da kaže istinu. Pa šta, treba da ga pustim da mi preti? Ne. Ti imaš izlaz. Ti treba da kažeš istinu. Vanja, ne razumeš, ja ne mogu sada kažem istinu. Stvarno sam trudna. Ako svi saznaju, šutno će mi i osudit će me. Molim te, moraš da mi pomogneš. Molim te, samo još ovaj put. Ja samo tebe imam, molim te, samo još ovaj put. Je li Svaso? Je li tebe... Jela nešto dira, a? Pa nešto smo se posvadili. Čak. Onako. Nemoj, molim te mi reci. Jel vrši neki pritisak na tebe? Ma, trudna je. Pa... Trudna, da. Jeste, trudna. Hormoni. Kad ženi prorade hormoni... Beži od nje! O! Dureček. Vidi kakva momčina. On noću po selu gleda, čuva nas. Pa mora da se radi, jel da, Pero? Pero mi je zvala moja baba. Ako nije problem, ključ da dobijem od sobe. Broj 6. 6 ide. Tako je, da. Da vam kažem, ovde kod nas vi bi bili Pera, a dole ka Čačku, recimo niže, tamo bi vas već zvali Pero. Pero.
Ja se nadam da vi meni ne zamerate što ja ovako bulazim o tim imenima. Ma Bože, sačuvaj, baš mi je to nekako i simpatično. Samo da vas pitam, kako su Raketići? Znam da ih vi čuvate. Ne, dobro su, mislim, živi su, zdravi su. Da. Oj, ali zašto me to pitate? Kako zašto? Inspektora nema, a o otmičarima više niko ne priča. E, pa zato. Da, ba nemojte vi da se brinete. Dok ih ja čuvam, pa neće njima faliti ni dlaka sa glave. Laku noć. Ibre, kakav momak. Pazi, svaka mu je na mestu. E, kad bi ja imao sina, bio bi ovakav, 100%. Kad bi imao, bio bi. A štaš kad pravi žensku decu kasta? I, eto. Tako ti ja, moja, Heleno, više od 30 godina, maštam o njemu, pitam se kako izgleda, je porastao, na koga liči, na mene, na oca, kakva mu je narav, da nije, ne daj Bože, na babu Persidu. I tako sve to mi se po glavi prevrće i po ovoj ludoj glavi godinama. Baš mi je žao, Maro, što vam se to desi. Ma, tako mi palo od gore. A nekom je moralo da se desi. E, a ovo je on. Slatak je. To je on ko dete pre nego što mu se sve ovo izdešavalo, ovo što je narkomanija. Eto, vidite, Mara. Ako neko može da vas razume, ja. Znam. I sve hoću da te pitam. Kako je ona? Jesi je čula? Jesam, da, ali... s njima nikada ne možete da znate da li lažu, varaju, muljaju. Oni su strašni manipulatori. Maro, ja i moja sestra nikad nismo imale tako hrabru majku. Jeste. Pavlu će biti mnogo lakše. Ma, de ja hrabra, kukala ti majka. Ne znam da li ću da preživim do sutra. Sve se pitam, ću pasti tamo negde ko neka kruška, hoće mi srce stati. Ma kakva ja i hrabrost. Pa zar ne idu svojitelji njegovi s vama, Jovanka i Vladimir? Vladimir, ma ne, kao, ma oni su ti jadi beda koji ja što sam bila. A kako ste vi uopšte došli do njih? Da nisu prevaranti neki? Kakvi prevaranti? Pa, da vas navuku, da izvuku pare, razumete? Ma kakvi? Ja sam do tih Berića došla preko nekih drugih ljudi, ma kakvi? A kojih ljudi? Ma duga je to priča i ne mogu sad ako krenem, ja ću celu noć posle neću spavati. Dobro. A hoćete ja da idem s vama? Ma ne, ma kakvi, hvala ti. Moram sama, mene moja baba naučila. Kad ti je najteže, sam pred Boga. Tako je to. A Ljuba? Mislim, kao otac. Ma ne, mislim, on je skoro i saznao da sam ja uopšte ušla u trag detetu i... Mislim, nisam mu za sutra ni rekla. Ali zašto? On je u obavezi da vam pomogne. Ma, čuti, pusti. Ma, ima Ljuba svojih muka preko glave. Nego sam ja tebe nešto htela da zamolim. Sve što poželite, moja Mara. Da ćutiš ovo. Molim te, samo Dara zna. Naravno. A zar ne mislite da će se saznati prije ili kasnije? Ma znam da hoće, znam i reći ću ja to, nego moram onako, kako bih ti rekla, da pripremim teren, da ih odobrovoljim. Pa ću im reći, znam da moram. Dobro. Sa mnom je vaša tajna sigurna. E, znaš da mi je sad mnogo lakše kad sam ti rekla. Znaš. Draga moja Maro, moja dobra i naivna dušo, upravo si dobila Judin zagrljaj, a da toga i nisi svesna. Sada je tvoja priča rukama onih koji će iskoristiti na najgore moguće načine. Zato biram da ćutim.
biram da ne trošim reči uzalud da priču, već da ih upotrebim za molitvu. Veruj mi, to ti je u ovom času najpotrebnije. Celog života sam ti pisala, sine. Svaki dan. Bar po slovo, da vidiš da sam te čekala. Možda ne znam da ti kažem fino, da sročim ko učeni ljudi. Ali se nadam da ćeš me razumeti. Zato evo sad hoću da ti pišem posljednji put. Jer ću te sutra napokon videti. Pa ću ti reći uživo šta mi je na duši. Nadam se da sad shvataš da sam u stvari htjela da te zaštitim. Tvoj sin nije ispao onako kako si se nadala. Kosta, ja sam svoj deo posla završila. Sad ti stupaš na scenu. Nađi način da ideš tamo s njom ili da se ubaciš, ne zanima me, ne sme da ide sama, razumeš? Naću rešenje. Uf, srce mi lupa ko ludo, celu noć nisam spavala. A kad idete da se vidite s njim? Ma tek popodne, ko će dočekati, majko moja? Želje za mene zapovest, ali te molim, javi mi čim prođe, da znam kako je bilo. Važi? Ćao. Šta je Bože? A? Bože, jel umro neko? Hm? Ne, opet to socijalnost. Danas je neradni dan, znači svi će biti ovde. Da li znate šta to znači za naš pokret? Plan je sledeći. Roditelji su krivi. Pa je rekla da su joj objasnili da je to samo privremeno. Ona ni ne zna da postoji mogućnost da bude slepa. Dušo, mi ćemo da uradimo sve što je do nas. A nam treba i tvoja pomoć. Ko je sad ova profuknjače? Šta je sad? Što sad nisi srećna? Pa srećna sam, nego čekam neki odgovor koji mi baš mnogo znači. A, ko je taj? Aj, reci majici. Pa neću da krijem u tebe. Zvala sam momčila da dođe. Pa došla neka... zalutala, a sva namontirana, pa im bode oči.